Životne poruke iz hrane i zdravlje naziv je simpozijuma koji je održan u maloj sali Kulturnog centra u Zrenjaninu. Predavanje je održao primarijus dr. Boro Vujasin koji je stručno objasnio koje su to životne poruke iz hrane koje apsorbuje naše telo, a koje mogu biti životne i antiživotne. Prema njegovim rečima, hrana može da nas razboljeva, a ukoliko koristimo prirodnu ishranu koja sadrži antioksidanse, neutralisaće se slobodni radikali koji su produkt metaboličkih procesa. Slobodni radikali oštećuju naše ćelije, ćelijske omotače, gene i dovode do bolesti. Govoreći dalje o ovoj temi, dr. Vujasin je rekao: Meni je drago da se družimo ovaj danas i tradicionalno. Mi već nekoliko godina ovdje držamo naša redovna predavanja i ja se uvijek zahvaljujem Kulturnom centru Zrenjaninu i svima vama koji dolazite da saznate istinu kako treba živjeti zdravije i srećno. I drago mi je uvijek što je ova sala prepuna ljudi koji su zainteresovani da žive novi život. Uvijek imamo neku novu temu i zato je bitno uvijek stalno da dolazimo i uvijek je to malo drugačije, na neki način slično. Mi koji dolazimo na predavanja i koji promenimo svoju svesnost i svoju savest, sigurno ćemo biti mnogo zdraviji od drugih. I kada bi ljudi živeli onako kako mi pričamo, u stvari kako istinita nauka priča, svi bi na planeti Zemlji bili zdravi, bili bi srećni i živeli bi u ljubavi. Ne bi bilo stres, verujte mi. I ljudi bi živeli preko 150 godina, 200, 300. Mi imamo danas dokaze da ljudi žive i preko 200 godina, da su živeli. To nije legenda, to je istina. Nakon ovog mog predavanja, nadam se da neće biti dugo, podelit ćemo recepte o tome kako recepte koje možete primeniti u svakodnevnom životu. Imate moj telefon i ko želi da dobije redovne informacije može mi SMS-om poslati svoj e-mail ili jednostavno telefonom da se javi ako bi ga obavestili o sljedećoj našoj tribini. Danas ćemo pričati o životnim porukama iz hrane. Znate, svi nam šalju životne poruke. Evo da vidimo kako nam je hrana koju unosimo u sebe šalje životne poruke. Šta treba da znamo pod broj 1? Znači, da bi mi osjetili životne poruke koje dobijamo iz hrane, treba da nešto saznamo. Šta treba da saznamo? Kao što vi znate, ali i drugi treba da saznaju da univerzum koji postoji i koji svi osjećamo se sastoji od preko 300 milijardi galaksije. I da samo u našoj galaksiji, znači ima preko 300 milijardi galaksija, a u našoj galaksiji ima više od 250 milijardi zvezda. Jedna od tih zvezda je Sunce, zamislite. A planeta na kojoj mi živimo je manja od zrna peska u tom univerzumu. Zamislite taj beskraj, tu beskonačnost, tu lepotu. I ovaj univerzum je osmislila i stvorila i kreirala, nauka sada potvrđuje ko? Nadprirodna inteligencija. Znači, sada nauka priznaje nadprirodnu inteligenciju i postoji nadprirodna inteligencija koja je osmislila univerzum, planetu, Zemlju i nas i preodredila kako treba da živimo u skladu sa njenim željama. Da je to istina, vidjet ćemo šta kaže nauka. Vidite, 1944. godine otac kvantne teorije, Max Planck, znači 1945. godine zvanično je dao jednu izjavu koja je fantastična, koja je genijalna i koja menja naš pogled na način življenja na sve u svijetu i na svijet. Šta je on rekao? The father of quantum theory. His name was Max only by virtue. Kaže, to što mi mislimo da je materija nastaje i postoji uz moć sile. Znači, jedna sila je formirala sve ono što vidimo materiju i formirala je i nas. Of a force. He said there's a force out. Kaže, rekao je da postoji sila vani koja drži sve zajedno u našim telima i u našem svetu. Znači, postoji jedna sila, znači tvorac kvantne fizike koji osmisli univerzum, drži sve tako, drži nas i nas sačinjava i ceo svet.
E ovo je, šta je bitno? Kaže, moramo pretpostaviti da iza te sile postoji svestan i inteligentan um. Znači, iza te sile, to jest ta sila ima inteligentan i svestan um. Znači, nadprirodno inteligentno biće. Neko to zove nadprirodna inteligencija, neko zove Bog, neko zove polje energije, neko zove matriks i tako dalje. Ima raznoraznih naziva za to. Znači, jednostavno, i istinito je da moramo prihvatiti da postoji nadprirodna inteligencija. Isti Bog, ista nadprirodna inteligencija. Vidite ka šta je sve stvorila i stvarala i stvorila. Vidite tu lepotu koji je stvorio ova čuda prirode. Ovo su lepote prirode u kojima treba da uživamo i koje aktiviraju naše gene kada u tome uživamo. Znači sve što vidimo treba da volimo. Ta nadprirodna inteligencija stvorila samo jedno, vidimo šta je stvorila. Znači ljudska bića je stvorila čoveka na svoju sliku. I priliku. Nešto fantastično. Stvorila je vas. Znači, nadprirodna inteligencija stvorila vas na svoju sliku i priliku i svako ljudsko biće na ovoj planeti Zemlji. Nadprirodna inteligencija je ljubav. I svi bi mi trebali da živimo ljubav i da volimo sve. I kad pogledamo ovo što je nadprirodna inteligencija stvorila, ako mi to volimo, ako nam se to dopada, kao što smo pričali, naši geni se aktiviraju, luče se supstance zdravlja i mi nikada ne možemo biti bolesni. Nikada. Živjet ćemo u zdravlju, u sreći i u sveopštem blagostanju. Vidite šta kažu ruski naučnici, najbolji akademici, kao što je Petar Garjajev. Naši hromozomi, znači naši genski zapisi i geni su antene. To su antene koje primaju informacije iz kosmosa, iz univerzuma od nadprirodne inteligencije. Znači, nadprirodna inteligencija nama šalje informacije i mi šaljemo informacije nadprirodnoj inteligenciji. To je jedna spona. To su antene, naši kromozomi su antene koji primaju informacije iz kosmosa. Znači, mi konstantno primamo informacije iz kosmosa. Ima mnogih naučnih dokaza koji to potvrđuju. Mi smo o tome pričali. Znači, mi informacije kako treba da živimo dobijamo iz kosmosa. Od nadprirodne inteligencije, ako tako živimo, imat ćemo zdravlje, sreću, sveopšte blagostanje. Znači, nauka je to potvrdila u 21. i 20. veku. Sada niko ne može reći da to nije istina, jer mi verujemo i nauci i eksperimentima, a sve ovo je potvrđeno u našem svakodnevnom životu. Vidite, ako živimo u skladu sa željama nadprirodne inteligencije i ako naši geni su uglavnom aktivni, ako, znači, jedemo prirodnu hranu, jedemo, pijemo zdravu vodu, ako smo dobri ljudi, imamo dobar duh, mi možemo živjeti preko minimalno 150 godina. Znači, možemo živjeti preko 150 godina. Ovo je popis iz 2010. godine, kada je popisana gospođa Turinak iz Indonezije, koja je tada imala 160 godina. Vidite kako izgleda. Fantastično. Ne nosi naočare, divno izgleda, nema bora. Jede prirodnu hranu, živi u zdravom okruženju i voli sve oko sebe. A samim to voli sebe. Voli je nadprirodna inteligencija, stalno su njeni geni aktivni, ne stresira se, ne proizvodi slobodne radikale. Znači, mi svi možemo živjeti preko 150 godina ako živimo u skladu sa željama prirode. Zar to nije fantastično? Ne možemo reći da to nije tačno, jer ovo je zvaničan popis i zvanična statistika iz Indonezije. Jeste oduševljeni sa njom? Da. Jel' tako? Fantastično.
Ali nema podosti. Ovo je jedna divna emisija na rubu istine koju vodi Krešimir Miša, gde su bili jedni od najpoznatijih eksperata za dugovečnost i oni potvrđuju da su upoznali i da je verifikovano da su neki ljudi koji trenutno nisu živi, živeli preko 200 godina. Preko 200 godina. Zato niko od vas ne sme da pomisli da mu je dovoljno života manje od 100 godina. A danas ljudi uopšte u svetu kažu ja super samo da dočekam penziju i da me više nema. Pa to je katastrofa. Ono što mislimo, što želimo, to će nam se ostvariti. Zato želimo da živimo preko 150 godina. Mi danas imamo stručne podatke da su nekada ljudi živjeli 300, 400, 500 godina i mislimo da je to legenda. Ne, to je istina. Verujte mi, za 20-30 godina bit će legenda da su se vaša deca igrala žmurke, jel' tako? Da su se igrali vije, da nisu znali šta je mobilni telefon. Da vaša deca kada su se rodila možda nisu ni imali radio. Pa će oni misliti to je legenda, da su ljudi uvek imali i radio, i mobilni, i televiziju, tako dalje. Znači, sve što je bilo u prošlosti, verujte mi, što mislimo da je legenda, nije legenda, nego to je istina, sada nauka potvrđuje da je to i zabeleženo. Znači, možemo živeti preko 150 godina. Fantastično, genijalno. Ko od vas želi da živi preko 150 godina? Da čujem. Svi, bravo. Ja 120, ja sam skromna. Koliko 120? Ja vi ipak mislim, nemojte biti toliko skromni. Ne, ajde preko 150. Idemo dalje. Međutim, vidite, možemo živjeti preko 150 godina. Međutim, s obzirom da ne živimo u skladu sa željama nadprirodne inteligencije, da naši geni nisu aktivirani, da su skvrčeni, da su deaktivirani, da se ne luče supstance zadovoljstva, sreće, znači supstance zdravlja, šta se dešava u današnjem svijetu? Evo šta se dešava. Autopsije pokazuju da skoro 50% žena do 50. godine ima rak dojke. Znači svaka druga žena na planeti Zemlji ima rak dojke. Zbog čega? Zato što ne živi u skladu sa prirodnim zakonitostima. Idemo dalje. 40% muškaraca ima rak prostate do 50. godine. Skoro svaki drugi muškarac. Zar to nije katastrofa? To ne mora da se desi. Nadprirodna nama inteligencija dala mogućnost da živimo u sreći, u zdravlju, u blagostanju. Ona nije predodredila da bilo ko od nas bude bolestan. Ali mi se njoj suprotstavljamo. Ne želimo da živi kako priroda želi. I onda se razboljavamo. Ali ima još jedan izuzetan podatak koji sve nas zabrinjava, to je sledeći. Vidite, do 50. godine skoro svaka osoba na planeti Zemlji ima rak koji nije medicinski dokazan. On čuči u njima. Jer mi u medicini ne možemo dokazati, da kažem, nevidljivu bolest. Bolest kad nastaje, ona je nevidljiva, pa jednostavno se razvija u našem organizmu, onda kad postane vidljiva, onda mi dokažemo da neko ima rak dojke, neko ima rak kostiju, rak prostate i tako dalje. Ali bolest je davno nastajala, znači nevidljivu bolest. Nijedna medicinska aparatura, savremena dijagnostika ne može ustanoviti, može samo vidljivu bolest. Znači, dragi moji prijatelji, treba da počnemo živjeti u skladu sa prirodnim zakonitostima kako ne bi umirali od karcinoma. Svaka druga osoba rak dojke, svaka druga osoba rak prostate zvanično verifikovan u svetu i skoro svaka osoba ima rak koji se još nije ispoljio. Šta još treba da znamo, što treba da nas zabrine i da počnemo sa ljubavlju i radovanjem da živimo novi život. Po statistici u Rusiji. Vidite, po statistici u Rusiji, u jednoj od najznačajnijih zemalja planete Zemlje, ima preko 5 miliona neplodnih bračnih parova koji ne mogu dati potomstvo. Zar to nije katastrofa? Neplodnih bračnih parova, a u Srbiji sa oko 7 miliona stanovnika zvanično ima preko 400 hiljada
supružnika koji ne mogu imati potomstvo na prirodan način. Znači, izgubili su sposobnost reprodukcije sopstvene vrste. Njihov broj raste, znači imaju sve više. U posljednjih 10 godina, šta se desilo u Rusiji po ispitivanjima ruskih naučnika? Ученые обратили внимание, что в последние десятилетия количество сперматозоидов в семье... Оплодна мощь обновления русской нации и становиства Србије и многих других земалја света опала је за 50%. Значи, уколико не променимо свој начин живљења, након 20-30 година поставља се питање да ли ће се људска врста на природан начин моћи обнављати или ће то бити вештачки, синтетички. Ако је нешто вештачки, то није природно и постоји шанса да се та врста угаси. То се најбољте неће десити, али постоји могућност да дође до драстичног пада људске популације за преко 90%. To nauka potvrđuje, ja apsolutno kao ginekolog to viđam u svojoj svakodnevnoj dugogodišnjoj praksi. Šta još treba da znamo? Vidite, potrebno je imati otvorenu svest, otvoren duh za prihvatanje istinitih informacija. Neko kada čuje ove informacije kaže, pa nije to tako, ne možemo reći nije to tako, to je to tako, jer to nauka zvanična potvrđuje i to je objavljeno na zvaničnim medicinskim, da kažem, manifestacijama, kongresima i o tome sam i ja pisao. Šta treba još da znamo? Treba da znamo, recimo, da se svakih ovo govori Bruce Lipton, jedan od najpoznatijih biologa sveta. Da se svakih skoro 15 minuta, to mi vidimo u svakodnevnom životu, ili skoro 10 minuta, pa čak i češće, reklamiraju neki lekovi. To nije prirodno i to ne može rešiti naš problem, može rešiti neke tegobice, ali taj gorući problem nije rešen. Znači svakih 15 minuta, to je po istraživanju medicinskom rečeno, da se na televiziji reklamiraju lekovi. I postoji jedno ispitivanje u Severnoj Karolini, gde 50% dece prima nepotrebno lekove koje su deca hiperaktivna, a nisu trebali da se propišu. Što znači da lekovi ne mogu rešiti naš problem, već nov način življenja, u stvari način življenja onako kako je predodređeno da živimo. Ja molim vas da zapamtite ovaj podatak. Znači ritulin i lekovi, mnogi drugi se bespotrebno pišu. Znači, menjajmo svoj naši življenje i bit ćemo zdravi, jel' tako? Da bi saznali istinu i živeli istinu, šta treba da uradimo? Šta treba da uradimo da saznamo istinitu istinu i da živimo životan život? Šta treba da uradimo? Treba da izbacimo smeće iz našeg organizma. A gde se to smeće nalazi? Nalazi se u našoj glavi. Vidite, smeće ovde. To su neistinite i netačne informacije koje smo primali iz našeg okruženja svo vreme do sadašnjeg življenja. Zato na ovim seminarima, na tribinama, mi govorimo istinite informacije koje će malo po malo izbaciti smeće iz vašeg organizma. I onda ćete polako sticati zdravlje, ili ako ste zdravi, bit ćete sve zdravi i živećete život preko 120, to je 150 godina. To je prvi deo novog načina življenja, to je treninga. Izbaciti sve što nije potrebno ovde. E sad postavlja se pitanje kako izbaciti smeće. Divno. Smeće se izbacuje na taj način što saznamo istinite informacije, naučne, koje su vezane za zdravlje, koje su iskrene, moramo iskreno pričati, koje su jednostavne i koje su mudre. Jer ako pričamo komplikovano, ne možemo često razumeti i to zaboravimo. Ako pričamo prirodno, jednostavno,
To se odmah razume, osjetiš da je to to i prihvatiš i živiš kako je najbolje za nas. Na planeti Zemlji, koja je manja od zrna peska, živi čovek, najdraže biće nadprirodne inteligencije. U tom čoveku ima preko 70 trilijona ćelija. Znači, svaka ćelija je na neki način inteligencija za sebe, organizam za sebe. Znači, mi smo sačinjeni od preko 70 trilijona ćelija. I šta je u tim ćelijama, to je šta je u nama zapisano? Šta se nalazi u ćelijama čoveka? Nalazi se zapis nadprirodne inteligencije kako treba da živimo. Ako je nauka potvrdila da nadprirodna inteligencija stvara univerzum, galaksije, planetu Zemlju, čoveka, ona je zapisala kako svako biće treba da se ponaša kako bi živjela u skladu sa njenom ljubavlju i sa njenim željama. Jel tako? Znači, ovo je slika čoveka 21. veka i vidimo da zvanična nauka potvrđuje da je zapisano kako treba da živimo. Fantastično. Zapisano je i kako da se hranimo. Zapisano je prirodno da se hranimo, jel tako? E da vidimo što u tim zapisima piše. Koju hranu da koristimo? Ovu hranu. To je prirodna hrana. Priroda je predodredila da koristimo prirodnu hranu. Ono što je priroda stvorila, a ne što je čovjek uništio, izmislio, izmiksao, da kažem, umrtvio i ostalo. Znači, nama treba prirodna hrana, a za koji minut ćemo to i naučno potvrditi od najmerodavnijih naučnika svijeta. Znači, ovu hranu svakodnevno treba da unosimo u svoj život, jer ta informacija sadrži životne informacije, informacije nadprirodne inteligencije o našem zdravlju, o aktivaciji naših gena, o zdravlju naših ćelija, a sasvim tim i o zdravlju kompletnog organizma. Divna hrana, kada pogledate ovu hranu, vaši geni se aktiviraju. Kada pomirišite ovu hranu, vaše geni se aktiviraju. Kada okusite ukus te hrane, geni se aktiviraju. Sva čula, kada dodirnete, geni se aktiviraju. Kada vam neko kaže, ja jedem prirodnu hranu tu i tu, vaši geni i te osobe se aktiviraju. Vidite, aktivacija gena, geni se svakodnevno, svakog trenutka ili aktiviraju ili gase. To smo pričali na prethodnim predavanjima. Ti si ono što jedeš. Svi se slažemo, jel tako? Svi se slažemo. E sad da vidimo šta kaže nauka. Kaže, svaka osoba na svetu, svaka kultura, svaki kraj, jezik, svaka zemlja, svaka osoba na svetu zna. E da vidimo šta svaka osoba na svetu zna. Ti si ono što jedeš. Znači, ako jedemo prirodnu hranu, mi smo prirodni ljudi. U nama je dobrota, lepota, zdravlje, ljubav, jel tako, sveopšte blagostanje. Ako jedemo hranu koja nije prirodna, sve suprotno. Bolest, ljutnja, mržnja, zavist, trka za materijalnim dobrima i to sve naše gene deaktivira. Gubi se količina životnog kvantuma koja nam je prirodna inteligencija predodredila i naš životni put se skraćuje. Tako da mi više ne živimo 700, 600, 500, 400 godina, 200, vidimo neki žive, 150 i preko 150 neki žive, mi živimo puno manje. Je li tako? Ti si ono što jedeš, ono što vidiš, čuješ, osjećaš. Fantastično. U kojoj hrani se nalaze životne informacije? Da sada vidimo šta kažu najpoznatiji naučnici svijeta. Ovo je najpoznatiji biofizičar Albert Popp. Šta on kaže? Njega svi citiraju i svi mu se klanjaju. Šta on kaže? On kaže da u prirodnoj hrani postoje biofotoni. To su životne informacije nadprirodne inteligencije koje mi treba da unosimo u naš organizam i koje su predodređene da nama daju zdravlje, sreću. Znači,
To su, oni se emituju od strane sunca. Evo vidimo kako izgledaju. To su biofotoni. To su te životne informacije i nalaze se samo u prirodnoj hrani. Samo u prirodnoj hrani, kao što sam pokazao na slici, i kao u hrani koju vi uglavnom, koji dolazite na ove seminare, konzumirate. Vidite, tu su biofotoni, tu su životne informacije. Nema ih u drugoj hrani. Znači, samo u prirodnoj hrani postoje. Šta se dešava kada se hrana, ta prirodna termički obradi, znači kada se skuva, kada bude na temperaturi preko 45, 7, preko 100 stepeni, kada se blanšira, znači svaka temperatura, svaka industrijska obrada, šta čini hrani? Da pogledamo. Imun sistem. Kaže, kada jedemo kuvanu hranu, imunni sistem na nju reaguje kao da je toksin. Ta hrana koja nije prirodna, neprirodna hrana koja je kuvana, nju organizam ne prepoznaje kao ono što mu treba i to je otrov za njega. To je toksin za njega. Većina ljudi to ne zna, tada dolazi do digestivne leukocitoze. Znači, sve ćelije imunog sistema iz kompletnog organizma hrle ka srevima našim da bi neutralisale te otrove. Zamislite, znači kada mi jedemo neprirodnu hranu, mi smo odmah smanjenog imuniteta i može nas zadesiti neki zdravstveni problem. Protiv kuvane, znači, zato što tokom kuvanja uništi se struktura hrane, znači uništi se ono što je prirodno. Telo ne može da prepozna tu hranu, tako da ono nju tretira kao otrov. Molim, ako najmerodavniji nutricionisti, profesori, doktori, nauka, akademici to kažu, i ako ja znam, na osnovu svog višedecenijskog iskustva i vi višegodišnjeg, da je to istina u praksi, da tako, treba da širimo tu istinu kako bi ljudi bili zdravi. Znači, termički obrađena hrana, neprirodna hrana je otrov za naš organizam. Evo šta kažu najpoznatiji ruski fizičari. Kažu, neorganske materije u neorganskom obliku ne apsorbuje naš organizam. Kada mi nešto skuvamo, to više nije organski, to je neorgansko. I to naš organizam ne može upiti u sebe. Ne usvajaju se organizam. Usvajaju se toliko te soli. Naš organizam upija u svoj organizam samo one materije koje se nalaze u svežim biljkama, znači u prirodnoj biljnoj hrani. Jesmo u rastenje to stvarili. Ako ste biljke skuvali, mikro i makro elementi prelaze u mrtvo stanje. Među njimi razlica, kvantum, uvodnje. Razlika između žive i nežive hrane na kvantnom nivou. Organizam ne može upiti mrtve elemente. Je li tako da je to jasno svima?